Srpska napredna stranka konstatuje da režim nema nikakav plan za rešenje problema i rešavanje problema na Kosovu i Metohiji, da jedino što čekaju to je da se slomi mirni i demokratski otpor srpskog naroda, da prođe neko vreme i da onda kažu čiča miča i gotova priča. Srpska napredna stranka ukazuje na činjenicu da vlast, upravo zato što nema rešenje po ključnim ekonomskim i političkim pitanjima, dakle upravo zbog činjenice da je sve više gladnih, sve više nezaposlenih, sve više ljudi koji jedva krpe kraj sa krajem, ali istovremeno i sve jači pritisak našeg naroda koji ne zna šta će sa svojim kućama, sa svojim ognjištima na Kosovu i Metohiji, režim pribegava proizvodnji drugih afera i čuveni spin doktori iz kabineta će sve da urade da nam glavna vest bude šta se zbivalo pre 10, 15, 20 godina, a ne njihova današnja nesposobnost, ne njihova današnja neodgovornost i ne njihova današnja neozbiljnost. Srpska napredna stranka pita režim šta im je plan, kakav im je plan, kakvi su rokovi u ostvarenju tog plana, šta je cilj države Srbije da postigne na Kosovu i Metohiji, šta je to što ćemo da ponudimo našem narodu na severu Kosova, šta je to što očekujemo od međunarodne zajednice, jer ja mislim da to više niko živi ne zna. Ako slušate pregovarače Republike Srbije, ako slušamo samo gospodina Stefanovića, Gorana Bogdanovića, Božidara Rađelića i ostale naše funkcionere, samo glava može da vas zaboli. Niko živi ne može da ustanovi šta je to naša politika. Srpska napredna stranka konstatuje i zahteva od vlasti i nismo i nećemo zaboraviti i tražimo odgovor na to pitanje. A je li im toliko teško da zakažu sednicu Narodne skupštine Republike Srbije da vidimo da li vlada uživa poverenje narodnih poslanika? Da vidimo ko su ti poslanici koji će da pruže podršku vlade Republike Srbije u ovakvom trenutku kada se ona pokazala apsolutno nesposobnom i neodgovornom i neozbiljnom za rešavanje svih problema. Ja želim da vam kažem da je nama, recimo, u strukturi zaposlenosti, a zašto je odgovorna vlada, svega 17% je radnika u privredi, 31% je u javnom sektoru, oko 535.000 ljudi. Nezaposlenost starijih od 40 godina je stopa nezaposlenosti 20%. Predviđanje Međunarodnog monetarnog fonda je da će nam stopa nezaposlenosti rasti i sledeće godine. Mi ih pitamo šta su uradili na privlačenju investicije. Zašto ne ukinemo ako već imamo tolike broje nezaposlenih? Zašto ne smanjujemo troškove? Zašto ne smanjujemo rashode? Zašto ne ukinemo agencije, zavode, direkcije, savete koji ne služe ničemu? Do kraja godine će po našim proračunima još 30.000 ljudi izgubiti posao. Pitamo vladu Srbije, a šta će da preduzme i za tih 30.000 ljudi? Istovremeno, da li vlada Srbije misli, da li Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije misli da je dovoljno da uhapse sitne činovnike ili više činovnike, a da oni koji su suštinski donosili odluke koje su se ticale velikog novca, velike korupcije, niko ni za šta ne pita i da niko ni za šta ne odgovara. Na barikadama je narod, na barikadama su obični ljudi koji ne pripadaju ni jednoj stranci i koji pripadaju svim strankama. Moguće je da više vole Srpsku naprednu stranku, možda i DSS, nego što vole režimske stranke. Ako hoćete, bilo bi nekako i logično. Da li smo ih mi organizovali? Ne, nismo. Narod se sam organizuje, jer narod brani svoje svetinje i narod brani svoje ognjišta. A treba da se stide oni koji su napisali da tamo ima i kriminalaca i ne znam koga već. Kriminalaca ima u okviru onih i u redovima onih koji su mislili da te ljude mogu da kontrolišu, pa će njima da manipulišu, pa su pokazali da na kraju na njih više nemaju nikakav ni uticaj. Pa posle svega toga ne smiju ni da odu da obiđu te barikade. Ali to govori koliko imamo neodgovornu i neozbiljnu vlast. Nikada ne bih na takav način napadao naš narod. Divim se ljudima na hrabrosti,
na požrtvovanju i na otporu koji pružaju, a koji pružaju jednako i onima koji bi da ih oteraju sa njihovih ognjišta, koliko i režimu u Beogradu, koji se u tu igru uključio. A inače, notorna je laž da smo ih mi organizovali. To su se ljudi sami organizovali, to je bukvalno naš narod. A ako se režim stidi našeg naroda, neka se stide, mi se našeg naroda ne stidimo. To je ključna razlika između nas.